Svi znate da smo smešteni u Wimbledonu, imat ćemo atmosferu kao i za vreme Davis Kupa. Igrači su spremni, naelektrisani, pozitivni. Danas već krećemo sa treninzima popodne. Mislim da je jako lepo da smo uspeli da se organizujemo i da idemo sa čarterom, sa ostalim sportistima. Ovo jeste moja treća olimpijada, ali prvi put je ovaj slučaj. Što se tenisa tiče, mislim da imamo najjaču ekipu do sada i na prethodnoj Novak je osvojio jednu medalju. Mi se nadamo da sad ćemo uspeti ovog puta i više od toga. Ne daj.